O mnogo željena i dugo čekana, plačem od Gospoda, djevo isplakana. Telesni hram bit ćeš Duha presvetoga, majkom ćeš se zvati slova prevečnoga. Plamenom kupinom nazvali su tebe, jer božanski oganj primit ćeš u sebe. Gorećeš od ognja, nosa gore nećeš, nosit ćeš plod zlatni, svetu donećeš. Nosilica onog koji nebo nosi, kome celo nebo pohvalu uznosi. S tobom će se zbiti čudo čudesa, jer ćeš nosit nebo šira od nebesa. Zato nek se slavi Vasiona cela, o presveta djevo, o grlice bela. Zato nek te slavi